rođendan? Spremite mi rođendansku tortu. Važi, uzet ću činiju i sipat ću brašno u nju. Zatim šećer, mlijeko i 2 jaja. Poslije ću dodati jestivu boju i promešati sve. Odlično. Vrijeme je da sipam to u kalup. Napravila sam ljubičastu koru. Prelepa je. Fil ću koristiti od čokolade. O, da, obožavam ga. Sastavit ću šarenu tortu. Napravila sam kore različitih boja, a u sredinu ću sipati nutelu. O, kako lepo curi. Opet stavljam koru i premazat ću sve filom. Divno, to će biti jako dobro. Ostalo je razmazati fil i ukrasiti moju divnu tortu. Okolo ću staviti šarene svećice, a odozgo ću staviti žvaku. Kako lepa i sočna torta ispala. Sigurna sam da će se svima dopasti. Ja također imam tortu. Samo što sam je kupio u prodavnici. Ali treba mi samo poklopac. To će mi biti umjesto kalupa. Dakle, istopit ću čokoladu u čajniku. Tako je. I sipat ću u plastični poklopac. Tako je. Rasporedit ću svu čokoladu po kalupu. Odlično mi ide. A poklopac mi više ne treba. Bacit ću ga. A sad ću pokriti tortu poklopcem. Tako, jao, pobrkao sam poklopce. Trebao mi je čokoladni poklopac, a ne ovaj. Jao, zašto sam ga bacio? Ne, pukao je. Šta da radim sad? Ne. A šta se desilo? Šta treba spremati? Šta je na crtežu? Piletina. Važi. To nije teško. Dakle, imam jedno pile, stavit ću ga na pleh. A ovo ću skloniti. Idi, prošetaj. Dakle, prelit ću piletinu uljem i dodati začine. Divno. Eto, moja piletina je spremna. Shayli će se svidjeti. A šta je kod vas? Jao, zašto vi imate torte? Zašto ovdje meso? Tražila sam tortu. Pa dobro. Ova torta izgleda baš dobro. Sad ću je probati. Baš je lepa. A unutra je čokolada. Sviđa mi se. Ostalo neću ni da probam. Ova torta je pobedila. To, pobjeda je moja. Hoću tortu. A možete početi da spremate? Hajde. Naravno, već imam ideju. Uzet ću gotovu tortu. Ma šalim se. Treba mi samo poklopac od gotove torte. A sada uzimam rozenati. Kod mene ukus jagoda. Sipam u kalup. Tako je. A sad ću rasporediti sve po cijelom poklopcu. Da, treba mi tanki sloj. Ostalo je sačekati dok se sve stvrdne. Odlično. A sada dodajem fil. A zatim stavljam jagode. A preko koru. I ponavljam to nekoliko puta. Odlično. A sada okrećem. Boko! O ne, je li spava? Hej, ustaj! Šta je bilo, Hloja? Tvoja torta je divna. Vreme je da ukrasim svoju tortu. Napravila sam kikice od marcipana. A sad ću napuniti okrugli kalupi čokoladom. Tako je. Odlično mi ide. Gotovo. A zatim dodajem fil. I pravim čokoladne kuglice. Kako slatko. Moram ukrasiti trakama od marcipana. I ubacujem male jestive igle za pletenje. Ja ću napraviti remek delo za Lindsay. Sigurno nećete uspjeti bolje od mene. A baka najbolje kuva.
Moram simulirati. Što? Baki je postalo loše. Treba joj medicinska pomoć. Imao sam negde lekove. Vaskrsle. Zombi. Odlično. A sad ću malo pokvariti šefovu tortu. Ubacit ću prst unutra. Bako, šta ste uradili? Ukusno. Jao, moram je popraviti. Stavit ću preko kalup i napuniti ga nutelom. A zatim dodajem Skittles bombone. O da, kako lepo. Ostalo je samo dići kalup. Wow, odlično, sve ide kako treba. Posuću sve šarenim konfetama i to je to. Wow, kako lepe torte. Obožavam ih. Hoću da počnemo od ove. Kao da je pletena. Ali to je prava torta i mnogo je ukusna. Ok, a vreme je za sljedeću tortu. Wow, koliko Skittlesa. Obožavam ga. Čokoladne kore su divne. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, ova torta je sa nutelom. Kako super. Wow, i ukus je predobar. Oduševljena sam. Ova roza torta je pobedila. Čestitam. Da, znala sam da će moja torta biti najbolja. Šta je tamo? Sad čekajte još malo. Eto, želim ukusnu tortu. Oho, pa dobro. Šta želiš? Tortu? Nema problema. Dakle, ja počinjem. Prvo ću uzeti kvadratni kalup i iseći kocku od kora. A višak ću skloniti. Ovo također treba odseći. Da, svaka mi čast. Jedan. I još jednom. Da, tako je. Odlično nam ide. Hajde, još malo. Gotovo, dovoljno je. Oblik je spreman. A sad će mi trebati žvaka Huba Buba. Bako, pridrži, molim te. A ja ću izvući. Da. Umotat ću svoju tortu u žvaku. Tako je. Super, bilo je dovoljno čak i za krov. Gledajte, napravila sam kućicu od torte. Jao, kako ste smešni. Dobro, nastavit ću. Ja ću uzeti preliv nati i sipati ga preko debelim slojem. Tako je, svaka mi čast. Zatim treba napraviti vafle. Mislim, već sam ih ispekao. Jao, pazi! Vaša kula je pala na mene. Hvala što ste uhvatili. Dakle, nastavljam. Zalepit ću vafle na moju tortu. I to je to. Moja kuća sa dimnjakom je spremna. Koliko ću još držati to? Jao, šefe, ponavljate za mnom. Bolje gledajte ovu kulu. Sad ću i ja ukrasiti svoju tortu. Jao, šta je to? Zašto sve pada na mene? Dobro, krećemo. Stavit ću belu čokoladu ovdje i sa strana. I ja ću imati dimnjak. Prelepo je spalo. I ne mogu više. Jao, padam. Ups, verovatno je to bolelo. Moje torte je bolja. Kako da ne? Moja je bolja. I bit će još bolja ako dodam čokoladni preliv. Ma šta kažete? A ja ću sipati žvaku Huba Buba. Da, tako je. Jao, ne brinite, ja sam u redu. Moja torta je bolja. Ne, moja je bolja. Kako ste mi dosadili. Sklanjajte se od mene. Nervirate me. Dakle, uzet ću lubenicu i seći je noževima. Da, Kija.
Tako je. Ja sam pravi ninja. Eto, ovakvu divnu kućicu sam napravila. Ukrasit ću je korom i voćem. Preslatko. A moja zdrava i ukusna torta je skoro spremna. I još par dodira i to je to. Može se probati. Prijetno, mala. Da, prijetno. Wow, sve kuće su mnogo lepe. Šta prvo da probam? Probat ću ovu kućicu sa čokoladom. Wow, koliko punjenja ima unutra. Sviđa mi se. Svaka čast. Idemo dalje. Da, sad ću probati roze tortu. Wow, i ona ima punjenje. Pa to je žvaka. Neverovatno. I posljednja torta od voća. Wow, obožavam lubenicu. Prava letnja torta. Ekstra. Sviđa mi se što nije mnogo slatka. Baš osvežava. O da, odlučila sam. Pobedila je voćna torta. Jeste čuli? Baka je najbolja. Želim mlečni koktel. Spremite ga mi. Molim vas. Naravno, draga. Meni će trebati sladoled za koktel. Stavit ću u blender nekoliko kašika sladoleda. Odlično, baš je ukusan. Ali ne smem jesti sastojke za koktel. A zatim ću dodati mlijeko. Tako je. I par kapelica crvene jestive boje. Da, odlično. A sada uključujem blender. Čekam da se sve promeša. Gotovo. Sipat ću koktel u čašu. Wow, divno. Pogledajte. Napravit ću šareni koktel. Sipat ću sve boje za redom. O, divno. Baš lepo. Ostalo je dodati šlag i obavezno šarene konfete. Tako je, još slamka i gotovo. Pa šta? Ja imam bolju ideju. Ja ću napraviti koktel od povrća. U blender ću staviti krastavac, paradajz i salatu. Tako je. I na kraju celer. Bako, jesi sigurna da je to dobra ideja? Daj to meni. Bolje zatvori i uključi blender. Okej, hajde da vidimo. Odlično mi ide. Sipat ću u čašu moj lep koktel. Tako je. Sviđa mi se boja. I slamka od celera. Quentin, šta tu radiš? Kola nije zdrava, zar ne znaš? Jesi spremio koktel? Sheila sigurno voli kolu. To će i biti moj koktel. Sheila, probaj. Pa to je kola. Super, sad ću da probam. Lepa je. A što je dalje? Jao, to miriše na povrće. Uj, i ukus je odvratan. A šta je ovdje? Šareni koktel, baš je lep. Oduševljena sam. Nemojte plakati kad ja pobedim. Imam mentos. Sad ću ga prožvačiti. Ups. Šta je to bilo? Jao, fontana od kole. Quentin, šta si napravio? Eto, sva sam mokra. Kakav užas. Moje kose i odeća, sve je mokro.